Dobro jutro, balkonski dnevnici. Imamo intenzivan tjedan ispred nas, moje oko i dalje nateče. Imamo danas sunce koje lagano ulazi u opoziciju sa Marsom. Znači, ovo će trajati kroz sljedećih par dana. Znači, masu nas će imati osjećaj da nema puno energije, da nema puno snage. Zapravo to je nekakva nabildana ljutnja koja nije izašla van. I da li to možete ispuhati kroz nekakav sport, rekreaciju ili bilo šta, bilo bi puno bolje nego da odemo u konfrontacije. Zato što je Mars retrogradan i sad ti konflikti koji su sad izašli van ponovit će se, barem još jednom. Imali smo trigon sa Suncem, znači Mars, Sunce su imali trigon sredinom 8. mjeseca i to je nešto izgledalo kao jako dobra ideja. Međutim, sad se to sve raspalo, teorija i praksa ne funkcioniraju zajedno, neke se misli se jedno, priča se drugo, radi se treće. I sad naravno je došlo do sučeljavanja. Stvar će se ispuhati, to ne ide tu tek krajem 1. mjeseca, ali dajte si malo šparajte energiju danas, iskužite kaj je ispod te ljutnje. Uglavnom je to nekakav strah ili je to nekakva tuga. Mjesec nam ide do Urana danas popodne u biku, mogli bi biti malo eksplozivni. Tako da probajte udahnut, stopala na pod, malo doći sebi i pazite na verbalizaciju. Sad čistimo jako puno nekakvog emotivnog tereta. Jupiter je na zadnjim stupnjevima riba, Merkur i Venera i čiste tog strijelca i idu u jarca. Znači sve ono što imamo kao ideju, sad ćemo krenuti u realizaciju i čistit ćemo putem sve što nam ne treba. Tako da mislim da neće biti puno konfuzije oko toga šta ćemo komunicirati, ali danas samo malo si pazite. Budite si dobri, čujemo se, ćao.